što zaista isto želim da pomenem da smo mi iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj zaista vredno radili, nisu samo u pitanju evropski fondovi, znači mi pratimo sve fondove koji se realizuju na teritoriji Srbije, tu su naravno ministarstva, tu je GIZ, naravno, i tu smo isto aplicirali sa jednim projektom, projekat je prošao, tiče se unapređenja socijalne usluge u gradu, u delu usluge lični pratilac deteta. Pred sam kraj godine dobili smo projekat iz kabineta ministra za regionalni razvoj, a tiče se osnaživanja ekonomskog preduzetništva. Eto, u toku je i taj javni poziv za dostavljanje ponuda, odnosno za učestvovanje u konkursu koji se tiče ženskog preduzetništva. To je ono što smo mi prošle godine pilotirali, da eto, imamo jedan poziv koji će se odnositi isključivo na žensko preduzetništvo. Ovog puta smo prepoznali tu dobru priču i tražili dodatna sredstva iz ministarstva, dobili ih, tako da će u toku godine do kraja februara biti poznati rezultati ovog konkursa. Oko 5 miliona je cifra koju smo raspisali u pozivu. Biće tu organizovane neke dodatne edukacije za žene koje su zainteresovane da se dodatno edukuju po pitanju marketinga i digitalizacije u poslovanju. Eto, to je nešto što je interesantno. Kažem, uvek je izazov pratiti sve te potencijalne izvore finansiranja, tako smo i radili projekat Pružimo ruku teže zapošljivim licima, koje je isto finansirala Evropska unija, a Ministarstvo rada implementiralo. Neki projekti su još uvek na čekanju, neki polako krećemo da realizujemo, tako da nadam se isto tako uspešnoj godini kao što je bila i prethodna i nadam se da ćemo dobiti rezultate ove godine od uloženog truda koji je evidentan u prethodnoj godini.